Gospodine Rančiću, dobro jutro. Dobro jutro. Ponedeljak je danas. Naravno, školski dan. Da, škole širom otvorene, nema đaka, nema profesora i nastavnika. Pa dobro, nastavnici su tu. Tu? Tu su u školi i imaju obavezu da su tu da dežuraju. Neki su štajkuju u školi, naravno nije nastavni dan, ali je štrajk, a mi predstavnici i predsednici sindikata okruga Pirot ćemo za Niš da štrajkujemo ispred školske uprave. Koja je poruka? Zašto se štrajkuje? Pa pazite, već smo javno navikli da početkom školske godine uvek štrajkujemo. Uvek. I nama je dosadilo da štrajkujemo, a kamoli narodu i roditeljima. To je zato što uvek vlada Republike Srbije, ali bukvalno svake godine, to što potpišemo sa njima, oni ne ispoštuju. I evo, recimo, u pitanju su protokoli koji su potpisani još 2023. godine. Ove godine smo potpisali protokol, recimo, da se izmeni krivični zakonik i da nastavnici dobiju status službenih lica. Evo, to nije sprovedeno. Nije ni sprovedeno, to je jedan od zahteva naših, naravno, zbog svojih štrajkujemo. A nije sprovedeno ni potpisani protokol o povećanju zarada nastavnika sa sedmim stručnim stepenom da bi se izjednačili sa republičkim prosekom. Mi pored toga tražimo da sa tim povećanjem izjednače sve ljude koji rade u prosveti, bez obzira da li su nastavno osoblje ili nisu. I to je jedan od uslova. Ima puno malih problema i sitnica u tome oko tih zarada da je iluzorno i govoriti o tome. Prva stavka je to što se potpiše već godinama se ne ispoštuje i to naravno nas boli. I kažu da nije totalna obustava, što ja volim da kažem, po zakonu, ali nije po zakonu i da nas deca biju, je li tako? Tako da mora da se dovede školstvo u red da bi mi bili zadovoljni, da bi ne mi radili kako treba. Ne samo da vas tuku, već i da vas ubijaju. Tako je, dotle smo došli da nas ubijaju. Evo, ovoga septembra kada dođemo, kada je počela školska godina, pa kolege kažu srećno ljudi, srećno početak. Ja kažem da, to se tako pozdravljaju rudari u rudniku. Tako je. Da bi izvukli žive glave iz rudnika kad dođu kući, tako da ako smo mi došli dotle da iz škole treba da izvučemo žive glave, onda smo, da kažem, na dnu. Ja sam puno puta govorio da ima još mesta, nismo pali na dno, ali ima mesta još. Međutim, sa ovim ubistvom pre nekog godinu smo, boga mi, došli do dna. Dobro, sad me interesuje sledeće. Svake godine, vi lepo rekao ste na početku, jedna, druga, treća, četvrta, to nezadovoljstvo valjda raste. Da. Da. I šta sad? Pa sad uspeli smo... Jel postoji gornja granica? Da, uspeli smo bar da se, evo, zadnja dva, tri štrajka, uspeli smo da se sindikati ujedine. Valjda su ljudi u prosveti videli da to treba zajedno da radimo. Ujedinili smo se svi zajedno idemo na pregovore sa vladom, sa četiri reprezentativna sindikata. Podigli smo i ljude koji nisu članovi sindikata, tako da je stvarno nezadovoljstvo veliko u školama. I ne samo nas nastavnika, nego i ljudi koji rade kao administrativni radnici u školi. Tako da, evo, bar to smo postigli i bit ćemo istrajni da to izvedemo do kraja. A sad pitat ću vas hipotetički, dokle? E, to je pitanje dokle. Dokle možemo da trpimo? Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo ko će da bude istrajni. Ne, dokle štrajk? A štrajk je, ovaj dan je samo štrajk upozorenja. Znači, danas što znači? Štrajkom. Što znači da može da bude totalna obustava rada u nedogled. Pa ćemo da vidimo ko će biti izdržljiviji. Da li to znači da se đaci sutra vraćaju u klupe? Da, to znači da se đaci sutra vraćaju, ali vlada će imati novo upozorenje ukoliko to ne bude prihvaćeno, da može biti štrajka sa znakom pitanja. A za kad je najavljen taj istorijski pregovor, ko zna koji po redu? Pa znate šta, mi... Jesmo zvali ili još nisu? Pa nisu. Danas je dan upozorenja. Vidjet ćemo naši predsednici sindikata kakav će dogovor dobiti, tako da čekamo da se vlada smiluje i da nas uvaži nekada.
To bi trebalo pitam direktora, ne vas, ali pitaću i vas kako će se nadoknađuje ovo što đaci gube, što profesori ne rade. A to se uvek u školi sredi, nije to problem, to se nadoknadi sa decom. Imamo i radne subote, imamo i određivanje u hodu, takozvano što kažemo mi, tako da to nije problem. Problem je da neke dubinske stvari rešimo u obrazovanju. Putujete za Niš? Da, evo sad krećemo za Niš, predsednici okruga Pirot i ja sa njima. Idemo ispred školske uprave da iskažemo nezadovoljstvo. Ko je u vašoj koloni, vi ste predvodnici, da tako kažem, vaš sindikat, ko je stavio ruka ruci, svi obustavljamo rad? Svi sindikati, pitam na lokalu. Pa naravno i na lokalu kao i na republičkom nivou svi sindikati samostalni. Kad kažete svi, ko sve? Samostalni, nezavisnost i Unija. Da, vi ste svi reprezentativni? Da, ta tri sindikata su ovde u Pirotu. Ja smatram da je Unija prva i najbitnija u gradu. Kraj vas je jedna koleginica, ne bih da vam te rećem, da iznenađujem pitanjem, ali šta kažu ostale kolege? Pa, šta bi rekli, slažu se, naravno. Šta kažete? Slažemo se. Slažete se? Podržavam, da. I vaša poruka, vaš stav? Slobodno, ajmo, šta ste doneli? Zahteve? Osim, da. Nećete više. Samo to da se slažete. Samo to. Dobro, da ih vidim. Suza se nije lepo našminkala, pa... Zašto? Zato što ako zastanemo danas, sutra ćemo opet biti krivi za sve. To tako je to. Ba, hvala vam lepo. Hvala i vama. Da vam želim uspeh. Bilo bi dosta onako otvoreno. Hvala. Naravno. Prijetno.